običan sportski ribolovac koji mnogo voli da peca na pirotskim ribolovnim terenima sa velikim zadovoljstvom, a ujedno i prezentujem sve pirotske ribolovce u listu ribolov, znači njihove ulove, načine pecanja, vode, tekuće, stajaće i tako dalje. Ovo je pirotski štand, je li tako? Takođe, da, to je pirotski štand Zlatne ribice. Prodavnica je na Kale Kapiji, na ulazu u grad. Ribolovci ovde mogu da nađu po povoljnim cenama izuzetno kvalitetan ribolovni pribor i prihranu u vidu mašinica, štapova Maver, renomirana svetska, jedna od vodećih firmi za proizvodnju ribolovnog pribora, štapova za pecanje, mašinica. Takođe, tu su udice sa same, izuzetno lovne, sa kontrakukama i bez kontrakuke, varalice, bobleri, domaćih i stranih proizvodjača, takođe i pirotskih, pirotjanci, e sad prilika je da kažem da su pirotjanci vodeći u Srbiji po proizvodnji ribolovnih mušica i voblera. Znači, tu je Aleksandar Saša Panić, broj 1, takođe kolega novinar koji piše i govori. Tu sam i ja, prezentujem to godinama već, nekad i na Radio Niš, pred jedno 20-a godina, imao sam sa urednikom emisije Aleksandrom Krausovićem 60 minuta i tu obično emisija svojevremeno je počinjala sa pesmom, Mandinom pesmom Pirote kuću stara. To sam, ja sam je prvi prezentovao na medijima i normalno Radio Niš se čuo do Sofije, Skoplja i tako dalje. E sada, pošto ste rekli da ste i vi privatno ribolovac, je tako, a da li mogu ovde posetioci da negde i podele neka iskustva sa vama, da se malo posavetuju, da vi njih negde usmerite iz ličnog iskustva? Kako da ne? Osnovnoškolska deca dobijaju na školama, na školi ribolova osnovno znanje. Znači, tu je taj početak, ko voli, dolaze u udruženju Pastrnka, praktičnu nastavu im pokažemo na jezeru Zavoj i obično, sada moje iskustvo, pošto ja to radim godinama, otprilike deca koje ne upecaju ribu, nisu ribolovci. Na tim izlazcima, odnosno takmičenjima, ne upecali, ne. Eto tako.